odmah posle takvog predstavljanja sam nešto rekao, nećem se više i šta, i silazeći sa stepeništa Sabine, pao preko kablova, razvalio koleno i onda se iz publike čulo je ovaj, ako ne najpametniji, onda smo ga ugasili. U jednom trenutku smo bili moj brat Uroš, sve sa šeširima i tako dalje, jedna patka i glogov kolac. To je bio početak priče. Molili smo se samo da nas ne zaustavi policija. Bavim se puno i sa mozgom i znam koliko nervnih ćelija umire vremenom, tako da... Koliko umire? Majke, ja imam 45, koliko mi je umrlo do sada? Dovoljno. Dovoljno, znao sam. Bilo je i nekih ptica koje su graktale, pošto je bilo pred Oluju, i žao mi je što na fotografiji nisam mogao da zabeležim i taj zvuk. Ali ako se dobro zagledate, možda ga i čujete. Možda ga i čujete, da. Ako nam je smisao cilj, šta ćemo posle? Kad stignemo do njega. Eto. Dakle, put je cilj. Svaka čast. Dame i gospodo, Uroš Petrović.